Dakle, kada hoću da skratim distancu, da bih mogao da mu napadnem unutrašnji low kick po zadnjoj nozi, podići ću ovu nogu visoko da bih izazvao reakciju. Dok on očekuje udarac ovom nogom, spuštam je brzo nazad i koristim je da se od nje odbacim i skratim distancu pod uglom od 45 stepeni. Znači ne idem na njega, nego sa strane. I to bi onda izgledalo ovako. Ako taj udarac proći, on je jako bolan i on će verovatno biti na malo većoj distanci. I onda ću da iskoristim istu fintu da bih prešao na drugu tehniku, a to je Superman punch. Sada, za razliku od malopređašnje tehnike gde spuštam nogu nazad, ovde ću da je izbacim praktično paralelno sa podom. Iskoristit ću taj zamen, da uskočim udarac i idem na visinu glavu. On će držati fokuser tu. I za kraj, kada ovo budete drilovali, to može da izgleda otprilike ovako. Znači prvo uradimo unutrašnji i onda ulazimo u Superman i dodamo još nekoliko udaraca. Sada radi Lazar.